U Vrnjačkoj banji sinoć je počeo 47. festival filmskog scenarija, na kojem će do 17. augusta u zvaničnoj konkurenciji biti prikazano 15 od 39 domaćih filmova snimljenih između dva festivala. Pet filmova će biti premijerno prikazani. Veče je počelo kabareom Naše veče Ivana Bosiljčića na Trgu kulture. Svečanim defileom učesnika na Trgu kulture u Vrnjačkoj banji i zvanično je sinoć počeo praznik filma, a publici su se predstavili scenarističko-rediteljski timovi i glumci 15 ovogodišnjih festivalskih filmova. Program u amfiteatru vodili su glumci Miljan Prljeta i Mirka Vasiljević. Apsolutno sve mlade glumice sad imaju dosta prilike da rade, što mi je jako drago, jer ja kad sam počinjala, to je bilo po 3-4-5 projekata maksimalno godišnje se rade, a sad to ima i puno televizija, ima i puno producentskih novih kuća, novih nekih ljudi koji su došli, tako da za sve ima sve više posla, što mi je beskreno drago. Izuzetno mi je drago da mogu da kažem da Ministarstvo kulture odavno prepoznaje značaj ovog festivala i kontinuirano podržava njegovo održavanje kao manifestaciju od značaja za kulturu naše zemlje, ali i kao pravi primer kvalitetne decentralizacije u kulturi. I jedno malo mesto u srcu Šumadije može da ima bogat kulturni život poput Beograda, Novog Sada i da to nije samo njihova privilegija. Kompanija Telekom Srbija dodelit će nagradu Marko Živić, koja će pripasti najboljem mladom glumcu na festivalu. Ove godine Zlatnik cara Konstantina dodeljuje žiri grada domaćina u sastavu Danen Stanojčić, predsednik, Nina Stamenić i Mijomir Mihajlović dodeljuju nagradu za izuzetan doprinos afirmaciji i promociju festivala koji je pripao gospodinu Ivanu Bosiljčiću. Nakon velike radosti što smo večeras ovde zajedno, u ime svih onih velikana koji su bili pre nas, i koji će da će Bog biti posle nas ovde. Mnogo hvala, ove godine videli smo se sa scene na Trgu kulture, sledeće godine vidimo se i sa velikog platna. Živeli mi! Domaćin festivala i publika oprostili su se sinoć od nedavno preminulog Srđana Koljevića, filmskog scenariste, reditelja i univerzitetskog profesora, koji je bio veliki prijatelj Banjskog festivala i na njemu prošle godine dobio nagradu Zlatno pero Gordana Mihića. Festival filmskog scenarija na letnoj pozornici otvorio je Đorđe Milosavljević, scenarista, dramaturg, reditelj, univerzitetski profesor i kritičar, ovogodišnji laureat nagrade Zlatno pero Gordana Mihića. Dobitniku je nagradu uručio Milan Nikodijević, koji je podsjetio da je ovo nagrada za celokupno stvaralaštvo Milosavljevića, koji je napisao oko 50 scenarija za filmove, TV serije, nekoliko pozorišnih drama, režirao tri filma, pisao knjige, uređivao zbornike. Samo na festivalu filmskog scenarija osvojio je tri prve nagrade. Milosavljević je poručio da se scenaristička veština najbolje ogleda u sažetosti. Hvala Milanu na ovim divnim rečima, hvala festivalu na ovoj dragocenoj nagradi koja nosi ime mog profesora i koju dobijam posle kolege koga smo nažalost prebrzo izgubili, Srđana Koljevića. Scenaristička veština se najbolje ogleda u sažetosti. Za jedan filmski scenarij potrebno nam je 10.000 reči i one treba da sadrže sve ono što je važno za jedan celovečni film. Zato mi dozvolite da budem scenaristički sažet i da kažem šest najvažnijih reči večeras. Ovim otvaram 47. filmski festival filmskog scenarija. Došlo je malo kao iznenađenje, vrlo prijatno naravno. Ja sam se poslednjih godina više sam radio prosto za televiziju.
ali imao sam prilike pre nekoliko dana da pogledam prosto spisak filmova poslednjih 30 godina i bilo mi je prosto neverovatno koliko sam često bio ovde, koliko sam često učestvovao i koliko često sam bio i nagrađivan. Tako da mi je onda to došlo kao nekako, ok, jako lepo, prijatno iznenađenje, ali kako bih rekao, mislim da sam je zaslužio. Pa nisam, moram da priznam, nisam gledao meni, ja ću ovde iskoristiti priliku da pogledam ovo, ali sam jako prosto zadovoljan, da ne kažem ushićen, što je to čak 15 filmova u konkurenciji, mislim da je stvarno dobra stvar, bez obzira što neki od tih filmova nastaju zaista mukotrpno, prosto nekad su sve stvari do ograničenosti budžeta, produkcije i tako dalje, ali mislim da je velika stvar što je to ipak 15 naslova koji su jeli u toj ravnopravnoj borbi da prosto vidimo, ocenimo i tako dalje. Žiri ima naravno malo više posla, ali to je okej. Okay. Mislim da mi treba generalno budemo zadovoljni. Ja vam to kažem sad kao scenarista na festivalu filmskog scenarija. Ja se bavim ovim poslom već 30 godina. Mogu od toga da imam jednu relativno normalnu egzistenciju. Mislim da je to velika stvar. Naše društvo je dovoljno moćno da održava kinematografiju. Imamo publiku, imamo kinematografiju, imamo filmove, dajemo sve od sebe da budu najbolji. Mi smo uvek imali talentovanih ljudi, uvek smo imali ljudi koji su hteli da ispričaju priče. Sad, kod nas se nikad nije film postavio kao biznis, recimo kao u Americi od početka, da se od njega prave pare, a nismo ni neko umetničko tržište, sada pravimo neke velike uspehe na festivalima i šta više, mislim da se mnogo hvalimo nekim malim uspesima na festivalima i onda ni na jednu ni na drugu stranu nismo dospeli pun potencijal kako smo mogli. Ali mislim da to okretanje bioskopima svakako će iz toga da i ispadni filmova za festivale. Mislim, sve to ide jedno uz drugo svakako. Publika je publika. U okviru pratećih programa festivala biće održana letnja škola dramaturgije, letnja škola filmske kritike i simpozijum o delu Gordana Mihića. Festival se završava 17. augusta kada će biti uručene nagrade žirija koji ove godine čine Saša Radojević, prošlogodišnji laureat festivala Srđan Dragojević i Nataša Drakulić. I ono što mene raduje gledajući u program, imamo 15 filmova kojima ćemo odlučivati, 15 scenarija, što imamo ono uz neka, ajde da kažem, dojene scenaristike, imamo toliko mladih, novih imena koja će se promovisati, tako da zbog toga sam srećna i nadam se da će nam biti intenzivan i naporan dan. Što je kriterijum po kojem se dobar scenarijo određuje? Pa znači samim tim što se film snimio po ičemu, znači već je to jedan od ovih kriterijuma, pošto znate filmovi se snimaju jako teško, a to je kad nešto počnete da čitate, ja što se meni recimo dešava, pogotovo s ovim mladim kolegama, kad ne možete da ostavite, tako da to je nešto ono najbolje, kad žurite kuće da biste završili pročitano, kad jednostavno kad uđete u priču i vi to zamislite, onda vam je film na neki način ono kao još dvostruki i bingo koji možete da vidite da ste vi potrefili u tom. Dobar scenarij nađe put, a ako je našao put do filma, nađe će do srca gledalaca. Želim vam da imate težak zadatak. Hvala, ja sebi to želim. Prve festivalske večeri premijerno je prikazan film Koma, scenaristkinje Vide Basare i Petra Jakunića koji je potpisao i režiju, a onda takođe premijerno i film Prigušivač scenaristkinje Natalije Musić i režisera Gorana Nikolića. Večeras su na letnjoj pozornici na programu filmovi Ko živ, ko mrtav i Oluja.